Strvina. Čak mislim da sam ga rušio u prvoj rundi ili drugoj. Ne pojma, ali na bodove sam ga dobio. Odličan dečko. Evo, ako gleda, pozdravljam ga. Dobro. Zašto ti se Alen Babić zamjerio? Dakle, dosta mi je došlo pitanje na Instagram za to. Nisam previše pratio. Šta se to događalo između vas dva? Priča gluposti. Ja. Alen Babić. Da. Priča gluposti. Ne bi baš puno negativi, evo samo priča gluposti. Sve što sam htio reći sam rekao na Facebooku, Instagramu, tako da ne bi baš previše. Ako inzistiraju, nema problema, ali... Sve okej, okay, mislim. Mislim, trenirali smo skupa. Dva puta mi je došao na sparing i na kraju neke druge priče. A jeste riješili to što ste imali? Gdje se to dogodio, sukob? To je, gledaj ovako. Mislim, nisam baš pratio, pa vidio sam da sam dobio 100 pitanja, daj pitaj ga za Babića, pitaj ga za Babića. Dok je bio u Rijeci, a nisam neš pratio. Dok je bio u boksačkom klubu u Rijeci. Mislim, on mi je prijatelj, isto koji ti, okay. Tako da je ona malo... Ma ne, sve okej, okay, samo... dok je bio u Rijeci, zvali su me njegove trenere da bi došao na sparing. I ja kažem, možda nema problema, kad mi budu pripreme, kao dođi. I sad ne znam, nakon mjesec dana je došao na sparing i trebalo smo odraditi 8 rundi. Na kraju nije odradio 8 rundi, nego odradio 4, kao ne može više. I okej, nema problema, sve 5. Drugi put je došao na sparing i sad ja kao da ga malo motiviram, kažem, odradit ćemo 6 rundi, pa nek se malo približni, kad napravi 5, već će napravi veliki korak. I on kaže kao da bi snima, ja kažem nemoj snima, jer ja ne volim snima sparinge. I on kaže kao da, kao snimalo bi kao samo za sebe. I okej, okay, on je isforsirao to i snimali su. Na kraju, nakon, ne znam, dva dana, on ti napravi neki sjećak i stavi na Facebook sparing. Što je meni jako ružno. I ja sam njega onda poslije morio da on meni pošalje te snimke. Snimke. Ne znam. Čekaj, to je davni dana, to je neka godina. Kad je bio u Rijeci, evo sad ne znam kad je bio. Ono. Okay. I poslije je bio nekom, čak su me ljudi zvali, ja nisam to gledao na nekom, da li je bio tu ili neki gostovoj, kao da je on prebio sve, te šta znam, neke gluposti. Ljudi koji su gledali sparing mene zovu šta ovaj priča, kao da je on po Rijeci sad to. I ja mu pošaljem poruku, prvo sam pogledao to i pošaljem mu poruku naš, šta to je, to je istina. I šta ja znam šta on meni rekao, da nije istina, da je tako bilo, da je ovako. Ja kažem, pa nije to u redu, znaš ono. I on kaže kao, nemam pojma sad. Uglavnom, kao ono, odjebao me. Ja kažem, okej, okay, nema problema. Jedna sam stavio na Facebook da nije to istina. Da, i onda me nešto počeo da će me blokirati na Facebooku, da neke dječje fore. I blokirao me, mislim. Znači, to je cijela priča. To je cijela priča, da. Nije strašno, ja sam mislio da je nešto bilo strašnije. Ma ne, ali glupo stvara negativu, bez veze. Ono. Znači, ne trebaš pljuckati po nekom drugom. Svi smo ti dali ruku i kogod ti je mogao pomoći, pa kažem ti, evo, Brestovac je mene nakautirao i na kraju me hvali. Ono. A onda, kao, ja imam snimljen sparing. Stavio sam ga na Facebook, ako neko zanima, može pogledati na Facebook.